I onda kažu, uči, uči ceo život medicinu da postaneš lekar. Molim vas neko ovaj aplauz bude za sve lekare, medicinske sestre i svo osobno iz kliničkog centra. Nisu se i pacijenti laki. Hajde da čujemo šta će o svemu tome reći Miljana Kulić i da li joj je sada lakše. I hvala Dušice, evo nas u Šiša baru, mi smo već krenuli polako da časkamo, Miljana i ja. Miljana, kako si? Dobroveče, Marko, dobro sam, dobroveče gledalcima i Dušici, dobro sam. Danas sam saznala jednu informaciju da je Nenad otišao. Od koga, od Marije? Da, da, da. I da je i promenio broj, apsolutno sve. I na neki način teško mi je palo jer mi je stalo do njega kao do čoveka. I onda razmišljam gde je, ja kažem sada da mu treba krv, bubreg, sve bih mu dala. Volim ga kao čoveka. A i brinem se za njega. Ne, ne, zaista ne. I onda sam izašla i razmislila sam da li ću po prvi put u životu da gledam sebe. Da li ću otići za nekim ko mene voli, da se, mislim da odem zauvek iz realitija, ili ću ostati zbog nekog koga ja volim, dati sve od sebe da taj odnos uspe, da on, iako je izgubio emocije prema meni, ponovo krene da se zaljubljuje u mene i da promenim neke stvari kod sebe, ili ću otići i biti tužna i gledati zadrugu i moliti posle dva dana da se vratim. I odlučila sam da ovog puta ispoštujem sebe, da ne bih žalila ni za čim. Ja ću sve od sebe, Marko, da dam ovih 3 meseca, da bi se napolju nastavio naš odnos. Neću da planiram, samo ću imati svoj cilj. A moj cilj će biti da se izborim, da budem u ljubavi sa njim. Da budeš srećna. Da budem srećna, da. Ja ću ti reći nešto, Miljana, sada, koji je negde moj utisak, pošto sad ti i ja pričamo, a ti i ja se dobro znamo i komunicirali smo. Ovo nije ono Marino, znaš, navlačite i ovo i ono. Ne, ja ću ti reći moj utisak. Mnogo puta mi deluje u određenim situacijama, ne kažem uvek, u mnogim situacijama mi deluje kao da si ti svesna da tebe Zola sada voli, pa da ti u nekim situacijama njega malo namerno. Ovo je nešto što ja imam takav utisak, ono što bih ti možda rekao i da sam uvijek. Veruj mi da ja, intuicija, znaš, kada sam pored Nenada bila, ja sam bila sigurna da on mene voli. A kad sam pored njega, ne osjećam. Iz razloga što je on takav kakav jeste, možda on i majku voli najviše na svetu. Pa spava do 6 sati. Razumeš? Zato što spava, zato što sam ga pitala juče posle nominacije, mnogo mi je teško bilo, da li mogu da spavam sa njim. On je rekao, ti znaš da ja volim da se raširim i to. I ja mu kažem, ja bih pored voljene osobe na stolicu spavala, samo da budem pored nje. Pitam Miljana Vračevića, on kaže, ja bih svoju ženu stavio ovde i spavala bi na meni. I danas razgovaram sa Mićom i Mića meni kaže jednu dobru rečenicu. Ne može niko svoje postupke da pere tvojim. Sad ja da uzmem izmet da jedem, da li će on sutra uzeti dublu porciju i reći to je što si ti juče jela. Naravno da ne može svakdje, ne može se. Sad ja razmišljam da li njemu to izgovor za sve što se dogodilo, jer svi su videli da se on u početku zaljubio u Anitu i da zaista ima emocije prema njoj i da je brani. A sa druge strane, kad se ja sa nekim svađam i kad sam sama sa njim, ona anketa me mnogo povredila. Anketa za najvećeg džentlmena. Jer ako sam ja srećna i ako si ti taj dan ispunio mene srećnom tog dana, napravio čestitku i ostalo, što bih ja da me kamera snima, a znamo odlučno kad nas zoomira, to profesionalni reality igrači znaju, ja kad znam, ja se pogubim, ja ne volim da gledam u to, ali tako makinalno sam povukao do drugih. Čestitku okreće, pa pravi srce, pa ovo. A pritom sam mu ja rekla da napravi čestitku, da bi mi više značila od svega. I on je napravio tu istu čestitku, dao mi je 5000 dinara koje smo dobili na kocki, ružu te noći. I njega je povredila što nije izglasan, a ne zna da je te nedelje stavio majicu kao transparent. Možda ljudi nisu mogli najvećeg džentlmena da izglasaju, možda su gledali celokupnu nedelju, razumeš? Vezano za, misliš, sliku i majicu. Da, i šta još promećam, meni je stalo do njegove majke.
Ja se sekiram za nju, kako ona preživljava, razmišljam. Njoj daleko bilo da neko kaže ona je loše zdravstveno. Ja ti sekundom, ja bih prvo izašla odavde. Ali on je negde u navođenju kada je bilo za najmoralniju osobu naveo Mariju. Da, zato što sam mu ja rekla opet. On je rekao, navešću tebe, Maju. Da nije hteo, ali da nije hteo ne bi mogla. Znam, ali on je provukao, zato što su i drugi za drugari. I on je rekao, hoćeš da budem neozbiljan, da navedem tebe, Maju i Anitu. Rekoh, ja sam za 30 godina pet onih stvari promenila. Tri su u realitiju, Ivan, bebice je bio, Zola, Nenad i ovaj, kako se zove, Slađan. Dva su. Dva su napolju, da. Tri su napolju sad. A neko za jednu sezonu promeni pet onih stvari i poistovećuje se sa mnom. A što? Zato što sam ušla u taj odnos, misliš da zaboravim njega i da jednostavno preusmorim svoje emocije, misliš da ću da zavolim nekog kao njega, ali jednostavno nisam uspela. Ja sam samo od sebe napravila najveću kurvetinu kad ja iz inata se ljubim sa Bilalom, zato što utorak se trznem iz kreveta, vidim da njega nema u krevetu u 9 sati, vidim da ga nema, znam da Zola voli da spava i odmah mi bude čudno, prođem kroz kuću, zateknem njega i Anitu koji su provali ceo Božji dan zajedno. I onda ja šta ću, kako ću na žurci, Anita ide u izolaciju, rekoh sad ću sa Bilalom, ja samo iz sebe skačem u stomak. I dozvoljavam da neko svoje postupke, otkud ja znam da li njemu želja bila da se osveti i da li mu je želja bila da se ponovo vrati to što je nekad bilo, ali sa druge strane, diskvalifikovao bi me Marko. Ja sam bila na ivici. Da, pa to je jasno, mislim, to je jasno. Tu svi mi koji te poznajemo negde i učestvovali smo s tobom i znamo te, znamo da bi ti... Mnogo se mi zameram što nisam dostojanstvena, nema kakvi 24 sata. Bilo je, Marko, milisekunde u pitanju, ali je sad problem, sad, na primjer, ovo sam ja, sad Sofija Luna šminka, Anita šminka Sofija Lunu u izolaciju, kreveti su nam spojeni, jer sam ja spavala tu, između Sofije i Zole. Ja sam otišla dostojanstveno da sređam one stvari, da uključujem mašinu što sam bacala u jezero. Nisam kao psihopata koja ide dobro, tamo gleda. Dobro, ako nekad provališ da se neke stvari generalno u životu rade ili dešavaju namjerno, apsolutno je normalno i ne podleći pod provokaciju. Da, pod provokaciju, da. Miljana... A sa druge strane, duša, razumeš, srce mi nije na mestu, preskačem iz srce, prvi put osjećam ono dum, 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 pa preskoči. Pa onda stane pa dum, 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 pa preskoči. Ali neću otići, to sam ja, da glumim dostojanstvo. Bar da ga odglumim ako sam ga izgubila za svih ovih godina realitija. Možda se tako i vraća. A ono sa kamenom, ono je katastrofa. Ja nisam Marko želela da ga povredim, ja sam htjela samo da ga zaplašim. Jer da sam htjela, ja sam imala priliku 6 puta. Pa jednom bi se omaklo, razumeš? Ja namrno uđem, pa čekam obezbeđenje, pa čekam te, razumeš? Miljana, reci mi, da li ti svi vaši negde problemi proističu iz tvog negde preteranog razmišljenja koje je opravdano zbog situacije koje se tebi dešavaju? Pitaću te direktno sa Marijom i koja ti ona priča u apartmanu. Da. Da, jer majka mnogo utiče na svakog i na tebe bi majka uticala. Da sedne i da ti priča neke stvari, uticala bi, pomutila bi ti mozak. Da, ali sva sreća razlikuje. S jedne strane boraš se sa srcem, razumom, onda ja sam emotivno nestabilna, pomešaju ti se emocije i onda ko ispašta ja. Ja na kraju ispaštam na ostravu. Ja bih pustila svoje dete. Desila se sreća da sam bila mesec i po dana, pa sve i da sam videla ne pogled. Nego seks. Pustila bi svoje dete samo da vidi. Da ja ne budem kriva što se moje dete loše osjeća. Da, jer poenta je opet negde ista. Ti si opet sa Zolom, a proživjeli ste pakao zbog tih stvari. Šta ako je pogledao? Pogledao. Sinoć si doživjela bukvalno nervni slom u toku nominacija. Ono je stvarno izgledalo strašno i negde si sve vreme, ja sam i sedeo gore pored Marije, negde si sve vreme pričala jesi li rekla da ćeš da nas pustiš, da ćeš da nas ostaviš i sve ostalo, dok Marija nije prestajala sve vreme. Da, zato što je rekla, lepo je nominovala i Lazara je podržala, rekla je da je moje ponašanje tokom nedelje bilo katastrofalno, ali posle se ponašala kao voditelj Zvezdane. A da te pitam nešto, ti si objektivan, a je li on nju voli? E, Zvezdane, a da te pitam, hoću da čujem tvoje mišljenje. Svako kad ustane da Novino je išla na tu vodenicu, da Zola mene ne voli, i kada je rekla za plan B, toga se sećam da ima plan B, a to da li je ovo plan B ili nešto drugo u njenoj glavi, meni se samo ispred očiju
javile sive senke, nju sam sivo videla, počela da treperi kao televizor kad se pokvari. Kad se kanal izgubi, mm-hmm. Pink, na primer, i onda padne sistem negde u Bosni, ko nas gleda, na, ne na streamu, nego preko internet. Pink, interneta, da. I samo ono, onako sivo. I ja znam da sam vikala i sećam se da me Zola izveo i da me Zola... Samo se toga sećam. Koliko ti teško padaju takve situacije, Milena? Teško mi padaju. Najteže mi pada što moram sa majkom da se svađam i što se toliko ponižavam i blamiram da je to nešto nevjerovatno. Ajde što se ponižavam ovako, opametit ću se jednog dana i sazreću. Možda za 2-3 godine budem prava žena i budem znala šta hoću, ali najteže mi pada što se s njom svađa. A šta ona tebi... Mene duša boli, zato što sam ja odgovorna, jer su se oni razbolili, sav teret se prebacuje na mene. Da, ona je sineć iznela optužbe da se razbolela zbog tebe. Kako sam ja kriva zbog toga, da. I da će sprovesti plan B u... Da. I onda ja razmišljam da im ne krenu metastaze, da sutra dane čupam kosu s glave, šta ću, kako ću, šta ako su se stvarno razbolili zbog mene i na kraju ću ja da se razbolim u svemu tome. Evo, pazi šta ti kažem, na kraju jer moj želudac je mali, ja sam već čir dobila na želucu kad sam bila na zadnju kontrolu, zato sam ostala 2 dana da mi se uradi i kolonoskopija i gastroskopija i pada mi imunitet i... malaksalo se osjećam, ne znam kako, skroz sam izgubila sebe, kao neka muva bez glave, idem ovde, ne znam šta hoću, lažem, da bi Zola čula, rekla sam, Bože me oprosti da je produkcija mene platila da ja budem sa njim u svađi i da ću, da su mi izvjeli da mi kažu da moram da budem sa, ja više izmišljam i lažem iz nemoći. I vređam ljude koje najviše volim, koji su mi najviše pomogli. Ja da, sam totalno dezorijentisana. To ne treba da radiš i sama znaš da to, na da svim to nije. Veru mi da sam razapeta ovako, na svim mogućim frontovima. I razmišljam i o ocu, najviše o Željku, o ocu, o majici, o sestrama, o tome šta njima pričam na fakultetu, kako njih gledaju na ulici. Onda se u svemu tome pogubim, pa uradim još katastrofalniju stvar i onda kad već uđem u to stanje katastrofe, onda se sve više i više u ponor idem. Šta misliš da je njen plan B? Ne znam, možda je baš ovo. Šta? Ovo da mi kaže da je otišao, a zna da ga volim kao čoveka, da proveri da li će otići za njim. Drugo, možda je plan B da me odvede... Oni si mi rekla još jednu stvar koja je meni, pa iskreno, frapantna, uopšte neću umotavati. Nešto što me frapiralo, a to je da bi... želela da ti izađeš odavde, a s druge strane priča da bi želela da zaradiš novac i kupiš sinu stan. Da, za Željka. Pa šta želi ona? Ne znam. Ona bi najsrećnija bila sad da sam ja otišla. I možda je to plan B, moja diskvalifikacija. Između oca i majke i bebice. A možda je plan B posle realitija, kao što bi odbila zbog pevača 3 dana i bila sam u toj ustanovi. Naravno, bila sam normalna, doktori pričali sa mnom kao da sam ja doktor, da me zaplaši. Možda je plan da me ostavi tamo, da kaže ona psihički nije dobro, radi ovo, da izmisli da uzimam ovo, ono. I da te ostavi tako reći, da me ostavi duševnoj bolnici. Da, neko vreme određeno, 2, 3, 4 meseca i onda ja od straha da ne budem sa Zolom. Kako bi ti izdržala tamo? Ne znam. Ne znam, tamo su, Bože me oprosti, bolesne osobe koje tuku, koje grebu, koje kradu. Ono što sam ja videla je katastrofa. Ja sam plakala zbog tih osoba. I kad sam prošla, rekla sam hvala ti Bože što jesam malo emotivno nestabilna zbog svih ovih taj afektivni poremećaj da u trenutku tako odreagujem impulsivno, ali ona je Marko katastrofa. Misliš da je to plan B? Da, rešite, da, sigurno. Smrdi, pišaju, ne kupaju se, napadaju. Bude ti žao, jednostavno nemoćan si da takvim osobama, Bože me oprosti da dignem ruku na takvu osobu, Bog da me kazne za ceo život. I onda čekaš onako na rešetkama majku da ti donese pljeskavicu, raduješ je za sok, onako pod tabletama, ošamućan, jedeš i žmuriš, užas. Mm-hmm. I onda me je strah toga. Pa recim, jer znam, kako ćeš, šta ćeš nadalje raditi? Ne znam, ja ne znam. Ja ne znam. Eto. Kako možda ne znam? Miljana, imaš 30 godina, trgni se, imaš dete. Imam, ali čim odeš jednom kod psihijatra i kad roditelji imaju, majka ima utjecaj. Ne kažem za to, pričam ti sada za ove situacije ovde, u realitiju, dešavanja, tvoje emocije, tvoj život, tvoje pravo. I završi se realitija, šta ću sad ja? Pa nikom da nastaviš svoj život. Da, najteže bi mi palo da kaže dete će da bude kod mene. A ja najviše volim svoje dete. Miljana, ko će tebi zabraniti? I svaka majka.
reći će, nije sposobna, uzet će mi na kraju to starateljstvo. Iako je Ivana lagala da je starateljstvo, reći će nesposobne, nesposobni su, otići u centar za socijalni rad, svako će njoj preda da razumeš nego meni zbog mojih postupaka u realnosti. Misliš da bi ti i ti me ucenila, da, samo da ne rekla bi išla je kamenovala čoveka, štikla, ovo, ono, da li bi mislite da je to podobna majka, ljudi bi rekli ne, izvoli starateljstvo, ja bih se kidala, jer dete, ja znam, ja sam sa makom bila, ali kad mi mama dođe, ja sam najsrećnija kad odu na nabavku, dok je Dragstor držala, ja sam najsrećnija na svetu. Baka nikada nije mogla da mi nadomesti majku. Naravno, majka je... A tako i Željku, niko ne može da nadomesti mene. Evo danas mama, kad smo otišli kod Ivana da ga iznenadimo na rođendan, je li ovo Vulkan, mama, ovo je zatvor, ali tu idu lopovi. Znaš ko... Pa majka si mu Miljana, da. Normalno je. A ti bi, na primjer, da živiš sa Zolom, volela da povedeš svoje dete sa Naravno. Sobom. Ne volela, nego dala bih sve od sebe. Ne bih mogla da odem da živim. To je negdje i normalno. Da odem da živim, a da razmišljam, razumeš, dete nema ni oca, ni majku, razumeš da nema ni majčinsku ljubav. A volim ga najviše na svetu. Jer je on moj. Misliš da bi ona to, da je to pravo? Ja sam ga rodila, ja sam se mučila za njega i mučit ću se i kao svaka majka za svoje dete. Naravno. I to bi mi najveća bol bila odmah nesreća u odnosu. Kako možda budeš srećan sa nekim da spavaš, da vodiš ljubav, da uživaš, a znaš da ti je dete oduzeto. Miljana, iz celokupnog razgovora mogu samo da zaključim da sve ono što si mi rekla je sada stvar koja tebe i Zolu može da učini nesrećim je jedino Marija. Da, i dete. I njeni postupci, da, mislim. Da, ne, dete da mi oduzme. Dete. Pa da, ili da me odvede tamo da me leče od njega. A ja ne znam... Znači, imamo opciju da te zatvore u ludnicu, da ti uzme dete. Da, psihijatra me leče od ljubavi, da. Imam opciju tu da mi uzme dete. Treća opcija ne postoji. To su te dve opcije. A ona zna da bi ja bez deteta došla bih, pravila bih haos kod kuće, ona bi pozvala, rekla bi nije normalna, oni bi me smestili tamo. To je sve u tom planu B. Razumeš? Jer ona meni želi najbolje. Ali iz prevelike ljubavi, Charmaine, dokle je dobila majka? A žele je najbolje samo. Iz prevelike ljubavi prema detetu uradiš mu ono najgore. Što se ona plaši, a ne znam čega se plaši. Za kraj ću te, Miljana, pitati jednu stvar. Novac je sam kod nje, otići će kod nje, kupit će se Željku, meni ništa ne treba. Meni treba 500 eura, veruj mi, za mesec dana, da imam da jedem i pijem, apsolutno ništa. I da budeš srećna. I da budem srećna. I kakvih 500? I to je mnogo. 1000 maraka u Bosni. 600 maraka, 300 eura mi je dovoljno. E, to je nešto bilo što želim sad za kraj da te pitam. Meni ništa ne treba. Šta je ono što ti želiš i šta bi tebe učinilo srećno? Ja što želim je da obezbedim svoje dete, da uzmem neki minimalan novac, da u Bosni, ako budem sa njim, otvorim frizersko-kozmetički salon, jer znam koliko me ljudi vole, da nađem kvalitetne radnike, da uložim u to 10.000 eura, sve ostalo za dete, da otvorim, da kupim materijal, sve što treba i da zaradim, ako me pozovu u sledeću sezonu, dok je on mali, bolje nego kada odraste, da mu obezbedim sve, da sutra dan kad napuni 18 godina, ja kažem, mama je ovo stekla, zato je mama radila i ti imaš i svoj stan, jer kad bude imao 18 godina, voleće kao muškarac, ima svoj stan, da može da dovede devojku, da ima dobar auto, da mu platim školovanje, najbolje da ga, kako se kaže, školujem. Da ga odškoluješ. Odškolujem, da, najbolje fakultet da završi. To će biti moj uspeh u životu. A za sve to treba novac. Miljana, šta god... Prokleti. Šta god ti drugi rekli i pod čijim god dirigentskim palicama, ja ti zaista želim da ti to uradiš u svom životu i da budeš srećna. Hvala, Marko, ja tebi svu sreću ovog sveta. Hvala, Miljana. Dušice.